Brutalno su mi prebili sina iz razloga zato što se samo umešao što je kazao policiji da ne biju njegovog druga. A tog druga su bili iz razloga zato što nije imao ličnu kartu. Šutirali ga po nogama, udarali i tako dalje. Onda je jedan policajac gurnuo mog sina, on je pao, zatim su ga stavili u auto. Policajac ga je tukao u autu od 54. do SUP-a. I tamo su ga držali neko vreme i kazali mu da ide kući. Međutim, on je tražio da mu napismeno daju zašto su ga bili i nisu mu dali ni jedan dokumenat, znači kao da se ništa nije desilo. Meni su u nedelju ujutru odmah došli na kapiju da mi kažu iz policije, znači da utiču na mene, da vrše pritisak, da ništa ne prijavljujem i tako dalje.